Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resuluhu. Tako počinjemo i tako je trebalo odavno. Da. I sad se pitajte ljudi. Sada dolazi kraj. Nema više izlaska, nema spasa, znajte me. Znaj svaki ti osoba, i ti znaj, i ti. Da, ti šta gledaš. Nema spasa. Kaže vam, pokajte se, pokaj se i ti. Pokaj se odmah. Reci, Allahu ekber, šehadet pruči. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resuluhu. To je vaš spas. Samo to. Ništa drugo. Ne. Nema drugog. Ne. Kao što sam rekao, ako treba, ja ću sve drvo što ste posjekli po krivome, koje je bilo živo, zapalili zbog naše struje ili ove. Dobro, Bog je rekao, ali ma struja bila je ona na vodi, kako se okrećali mlinovi, pravili struju ovu, ali ne. Mora se ložiti, mora se trošiti, mora se trovati materi. Mati zemlja je bolesna. Da, zbog vas, vi ste njen virus. Da, đavo je zavladao i ja vam kažem. Pazite se ljudi, ovdje nema laži, u islamu nema laži, ne kod Boga dragoga, tu ne. On je obećao i što on obećao, on će dati. Zapamtite dobro. Da, bojite se Boga. Jer kad Bog kaže dosta je, a rekao je amen, nema ga više ko će ga izvući iz toga. Iz džehennema. Ne. Gotovo. Amin, Allahu ekber.